sopran Marijana Davinić i pijanistkinja Jovana Dodić pirotskoj publici predstavile su se delima italijanskih kompozitora objedinjenih u program Bela Italija. Ovo je njihov prvi koncert u Pirotu. Imali smo uh, neku ideju da predstavimo uh, muziku Italije, tako da je posvećen ovaj koncert uh, italijanskim kompozitorima i zato se zove Bela Italija. I krenut ćemo sa kompozicijama i kompozitorima ranog baroka, pa sve do nekih popularnih pesama kao što je na primer Santa Lucia. Trudile smo se da to dela koja su ipak bliža publici, poput napolitanskih pesama i tako dalje, i da je ovaj naš koncert ima neki obrazovni moment, da tu publika čuje pesme iz ranog baroka, klasicizma i čak i popularne pesme na samom kraju. Mi imamo tu energiju koja ne nam ne dozvoljava da nešto od toga bude teško, već u bilo kojoj kompoziciji trudimo se da onu emociju koju osjećamo nas dve da pošaljemo publici. Obe su završile fakultetu umetnosti u Nišu zajedno nastupaju nekoliko godina. U planu su im i koncerti u inostranstvu. Nas dve sviramo otprilike dve tri godine i nastupale smo širom Srbije. E, dakle, krenuši od Niša gde smo nas dve studirale, pa i preko različitih festivala, Vrnjačke banje, evo sad kod vas. Dakle, u planu su nam i e, neki koncerti u inostranstvu, neki kulturni centri. Koncert je organizovao Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta.